Stavio dolje strojke. Prima glava. Iznad ovog grebe. Da, da. Ovo je prvi. Ovo je prvi. Mislim da je ispod njega. To...
šta je, pogledajte vas dvojice, brate. Da je donji, evo ga ispod njega. Ovaj da je gornji. Ajde da probam. Eno ga drugi greben, viri tamo. Iza. Ajde na prevoj. Možeš li da pređeš do prevoja? Može li da se pređe? Ovdje? E, to je pitanje, može li se pređe do prevoja? Ima li, Peđa, stani samo da vidi. Dole nemamo kut, bre. Preko prvog grebena, pa ispod drugog, je li tako? Možemo pređem. Gdje? Ispod daleko, može i tuda, okej. Aj, provjeri. Aj, već kad si tamo, provjeri. Ajde, peđa. E tu dođe na gazište. Ima gazište, a? Ođe ima čak pinu i dva trinoće. Svaki korak na sigurno. Tako je, nema šta. Ali ti ja nosim ove ranice? Ne. Nije on težak sad. Znači sad karta kaže ispod onog tamo i iza onog drugog. Između dvije grede. Nisam siguran da li između dve. Mislim da sam vidio na slici ispod onog drugog isto. I gore, ali možemo između. Lako se primakne. Mi smo iznad ovoga grebena. Ovdje. Mi smo tu. Tako. Na tu tačku. Sada se spuštamo. Evo je ta greda. Ovo djeluje vrce. Ovo gleda gore. Ovo mi djeluje vrce.
To je to, nema šta, idemo, brate. Idemo tamo do kulvara onog i tamo ćemo kulvar. Nema šta, nego... Ovo su šopci. Nego, ko je? Ovo. Brate, gore je ogroman nagib, znaš? Ogroman. Dobro se. Možda bi se popeli, možda. Nisam siguran, ali ne znam bili si išli tuda. A bolje da izvidimo rutu. Ovo što se vidi. Desno, pa ćemo onda lijevo. No, da.
potrebe da ideš. Tak ide, ovamo desno je lagano. Ljubrat. Apeđ. Ajde, izlazi. Svaka su, ne znamo šta je isa. Može li se? Može. Kako je gore? Može, može, uđa. Samo polako, znamo. Zmaj prolaz. Znate što se mene tiče popet, još to? Evo ga, drugi. I, idemo na taj, pa idemo na drugi. I to je to. Hajde, peća. Ja vam kažem, mi smo od onoga za 20 minuta trebali biti gore. Vidje, ovako čovjek zna, nije toliko... Ma ništa. Zajebano je, vrta ništa zajebano, nije sve nogo nismo. Evo, pravi put. Ovo je ozbiljno... Ovo je rekord radoš. Čista je desetka. Jo. Mali nije uradio domaći. Thank you.
Potski vrh. Jer samo 10-15 metara. Da, da, to je smer. Nikakva. Nikakva. Ideš za mnom. Ovdje je veliki oprez, sve je krušljivo ovo. Je rizično da ne ide. Može, može. Može se, ali polako.
ozbiljna. Strašnija, okej. Neću dalje. Zašto? Ovo forsiraš. Tu zbog ove 5 metara. Tu polako peđa. Evo me.
gdje možda staneš. Gdje ono da ti je bilo.
majstore. De, bilo bi zajebano, ne bi mogli. Ne bi se mogli, morao bi si ići nekako. Mi smo ovuda pregazili. Mi ste bili dolje, ispod ovoga grebena. I ja kad sam vidio iz grebena, da je ovdje teško. Te reći kada smo mi došli, smo došli ovuda, nije? Mi smo iza grebena bili. Ovog prvog, iza tu. Pravo dolje ili da idem... Ne, dole idemo, dole smo mi došli. Nego ono kako smo prvi put bili na drugu stranu, pa... Smetaš tam? Ne, ga ti meni ne gleda. Smetaš što budemo. Do danas, do prije 20 minuta, počinak mi bio na izazovni vrh. Tu sam tam. Samo ove ođe 3-4 metra postoje sve nekako, nije mi se lakše. Ićeš vamo na ovu stinu, stina je dobro, možda nije slobodno. Kaša mi stava, stina, mislio sam da je malo mobilna, pokretna. Nije, no, možda nije slobodno, provjerujem. E, dobro, stani tu. Aha. Štap uzimem. Stabilna, jes? Može. Vidim gotovo da si uslanio, ali može.
polako, neđe kad ovo čučnete da vas guzica ne odbaci. Čučnete prema se. Ovaj dobro ste. Jel? Ajde, tu vidim da ti je tamo lakše. Može bude sve. Kako je može sve? Znači su busene katastrofa na tali. Ovaka ti nema korenja. Veliki ovako. Zatiš za njega. Izgradiš on ti dao.
Tam je štap strahnje. Mislim ti udam štap, nije trebao. To sam ja onaj stavio, ostavio. A ne, njemu jesu njemu karce, ti ne koristi. Evo ti ga ovdje. Čisto, ovdje se spustim. Nekako. Gdje smo? Zašto? Manje je nagiv. Odlično. Može da se stavi kao na razboj. Može se spustiti. Jeste, jeste. Da, ga ne spuštam. Kako, da ga ne spuštam? Ne. Dobro. Odnamo taj des. Hajde, hajde. Lagano ću. Ima drona snimak. Dobro. Gdje žde ti je? Sa čije strahinje? Kako? Da te vam izađeš. Više se ja tu, pošto je tu stijena. Ona izađe na ovu dolinu. I mi se gore popio. A? Da, sudar. Ili to
prolazu. Ko? Ja. Kojim prolazu? Ovdje smo došli, kao ovaj u sit. Čekaj, ideš gore ili ideš dole, ne razumijem te. Ovako pravo i onda desno. Aha, čekaj men. Bolje gore, a? Jedan kamenčić i problem. Gdje idemo s vami reci? Evo ovdje i tam. Lakše mi je se spustiti kao gospodin tu. Ne idem. I rešli to sve. Zreći kad čak sad. E? Tu sam.